Kad je u pitanju 539 sa rotacijom pumpa, eto, Da, od kuma naše Milana Cerova, inače, traktor a pozdrav za kuma Milana. iz Požege, traktor ima 820 sati, kuma ne zove, kuma imam dobru mašinu, da li nekom ne treba, ja sam tad imao, to je bio 2009. godište, bez kabine, Da, koji je onaj imao deli isto. 5.500-6.000, skoro 6.000 sati, možda A 5.900, 5 ne i mogu 9 sad, to nešto. rađen je motor, i sad tu je negde cena mom bila oko 4.300-400. Ja pitan kuma koliko je ovaj, kaže kume, za tebe je 4.500, tako u tom smislu. Kažem kume, onako valja ti dati 5, jer IMT-ova kabina originalna, to šibunar, ona vredi 600-700 evra. On kaže kume, ti ako meni daš 5.000, ti sa tvog traktora sve što je bolje skini i prebaci na ovaj. Tako smo Znate, radili. tako smo radili, iskreno, nalan se bio je kineski, gume 12-ice bile, auspuh bio Prednje, skraćen. ne znam šta bi, Da, žest, pa bilo je sitnica dosta, malo se sedište sve su sedište promenili, bilo urađeno i jeste. tako. Bočni lanci stavili Da, su se oni pa stavili su oni unazad bili dole malo jači, okolukama, deblji. jeste. Ba ne znam sad nešto. Dobro, to je što je, da, i i uzem ja, odem ja da pogledam sa prijateljem mehaničarom, Pozdrav pozdrav za Acu, za za Zegera, Asu, Zeger, Zegar Cikote. Cikote, jeste. Možda Mislim, gledao, ne znam sada li pa, to. ubedljivo najjači lik na našem terenu povodom mehanike, znači I takav povodom čovjek. šale, legenda, znači. Dobro. I odemo mi da pogledamo, to je to 800 sati, 820, znači nigde trunke lufta, kad poteramo ga, on do 1600 ide preko, nema, rotaćena ova, sad što o kojoj ja pričam. Rotaćena, I ja skinem i odnesem kod našeg prijatelja Maksimovića, Veljka Bošiste, čovjek je ceo život proveo u rađenju Boš pumpi, tako da o njemu, Bošista, Veljko Maksimović Grnčara, treba da o znamo njemu neke nema šta priče. da se priča, Ja mogu gledati komentare, zbuni se ako gledam komentare. nema šta da se priča o čovjeku koji to radi ceo život i zna. Ja sam u Donovi, kažem, čka Veljko, možete vi meni da pogledate ovo, ali ovako, da ja imam jedan uslov, kažem, već, možete mi da proverite stanje sadašnje pumpe, on kaže, stan, pogledao je filter, da nema prljavština, da ne bi njemu u sistem ubacilo kakvog tog otpada iz pumpe i to, skide čovjek filter, kaže, čist, kaže, ova pumpa nova, kad ljuda kad je proverio, on na leru, na jednu dizmu baca 3 kubika, na jednu kubik i pol, na treću kubik. To je bila ogromna razlika. Znači, Čovjek, kako radi ovaj kaže, traktor kako ovaj uopšte? traktor uopšte radio? Kako Pa fali? ja kažem njemu, radi, ali nije to, ja nisam zadovoljan. I on kad ga je spakovao, donesem ja kod Ace Antonića, mehaničara, namestimo, Ace to spakovao, sve fino, zavrno. Kad smo upali, znači onaj prvi zvuk, oni prvi 3 sekunde rada, ja sam znao da je to. Znači, mi smo dobili sasvim drugačiji rad motora i drugačiji rad traktora. To je bilo ono što sam tražio. I stvarno, video sam, znači, istog momenta, šta hoću da kažem, možda dosta ljudi koji imaju traktore, koji imaju malo radni sati, jer je u zadnje vreme iz IMT-a, meni je žao IMT-a, verujte mi, ja bi Da, pitao je neko isto. najsrećniji bio da naš IMT i dalje radi, da on stoji tamo gde jeste, ne veze, mogu njega prebace negde pored autoputa na neku Premeste ledinu, samo nek proizvodi. ne mora da bude u centru Beograda, da uzima prostor gde treba budu stambene zgrade, ali izašle je dosta pumpi koje nisu štelovane dovoljno, znači to je samo malo doterano da može traktor da radi, Konkretno niko naša nije, pumpa je takva bila. takva je naša bila, znači nije ona mogla se našteluje, A ne, imali su majstor Boš, one, kako se zove plombe ono, su bile sve plombe, tu, jeste. plombe su bile Nije sve niko stavljene, otvarao. a majstor Boš da kaže, ova pumpa je nova, jer kad je on skinuo herastor, kad izvede rotor, on kaže, ovo sve je novo. Znači tu nema, ja kažem njemu, majstore, ako sad treba se menja, menjajte. Jer je meni bilo bitno, Da uče, da da, ima ja gasa. kažem njemu, On ne kaže mo, nije bitno potrošnja, ja samo kažem, nek mene vuče. ne zanima potrošnja, znači ne može on da troši malo, a da vuče dobro, ja to razumem. Znači on mora trošiti onoliko koliko treba, a da ima snagu da vuče. I on je čovjek to stvarno namestio, to je bilo, znači, neki 50-ak evra, čini mi se 5.000, kako uzeo čovjek, Nešto 5-6.000, sitno, jasno, nebitno. nije bitno. To je toliko malo para u odnosu na toliku muku, jer recimo, od 1600 do 1800 njemu treba cela večnost da on dođe, kad ide. Kad je namestio, to traktor da poleti. Da, jedna od pitanja u spisku, Da. kada bude došlo do generalne, šta ćemo da radimo sa ovim delijem? A da, pa ovako, moja ideja je, ja sam to sa prijateljem Zegerom,
Acom, za kraće klipove. Koji je ovaj naš kućni mehančar 20 godina i drugom nismo išli jedino ovaj za druge neke poslove, znači tiče mehanike, to je taj jedan jedini. Pričali smo o tome da se odradi motor od 539 na 549, znači faktički klipovi su, drugi su klipovi, druga je klimnjača, druga glava, znači blok ostaje isti, radilica je ista, da se uradi da se uradi na 549. U opisu bar motora 549 sigurno je da treba biti jači, da bi trebao da troši manje. Direktno ubrizgavanje. Što je direktno ubrizgavanje. I da ima... Nije full direktno, ali... Dobro. Ali to je za naše uslove kad uporedimo kao 560-565. Znači, to su rasti motori, tako da u svakom slučaju... Da, pa isto je sve za... Na 560 dodati još jedan klip samo od 9. Od 539, da. A na 565 od 549. Da, a 549 je znači isto tri klipa, isto sve. Isto, isti prečni klipa, sve samo isto. Duži kod, drugačija klipa. Glava, druga klipnjača. Jeste. I drugači klip, normalno. Tako da, eto, vraćamo ga na 549 i to će, za sad, hvala Bogu, ima 3500 sati, ali još je u dobrom stanju. Neće to biti skoro, nadam se, sad kad su dva, da će i ovaj drugi rasteretiti.